Panikovi ti si najgori ovdje, ja mislim da treba ti treba suportaš. Znači? Čoda je suport, jel da? A ko je try hard? Ne, Čoda, Čoda, brato, nisi uigran s nama, samo ti Čulica Jones trenutno, važi? Samo čutiš i radi šta ti se kaže. A u, čekaj, a samo mi recite, molim vas, što mi niste rekao da igra Čoda. Šta je ti, pičko, debela, kao igra Čoda, ne može. I sad će first pick i Kamil potpisan, o, ruku dajem, brate, ruku dajem. Što niste pitio Banovali? Zašto je Delke Banovo Dariusa, moj brat. Bravo, Deliću. E, pizdetine, znači, sjašite mi s mozga. Au, au. Što znači, pretvoriš se? Ne, molim vas, ljudi, samo peticije da Guh više nikad ne igra TF-a, hvala. Alo, bre. Hvala. Guh da ja igra TF-a, puši ga, zabolem. Puši ga, da bolem, znaš. Pa i u brodinitku. Tako je, pritvrli magarce. Banovali su mi Twisted Fate-a, buraz, koliko sam dobro. Buraz, spasili su nas. Po Zeda nam idu sa Doran's Blade-om. Je li sa Doran's Blade? Au! Tebra, vraća se. Lelelelele. Igramo oko topa, neš jače. Ne moram, ajmo hapsimo. E, možemo da ubijemo ovu kuru. Ja nemam helte, ali dolazim, nije ovdje. Ajde, ubijemo ovu kuru, ja je ubijem sam. Nocturn. Tražu mi i egzostova. Ajmo i Nocturna. Grabim Nocturne. Vidi Ezra, bez flasha. Jašemo Nocturna, bravo. Ajmo okolo. Ti pušaj, puš. Pušaj, Zara. Stileru, jedan mrtvi. Samo puš. Evo ga. Ajmo da mu cancelamo recall. Najjače. Kako mi je ukro kill. De Rao, stiže Rao, ljudi. Ko ti je ta? Bravo. Ko ti je ta? Ja mi je nekako na pomoć. Sve na setu, da. Mi prozivio te, stvarno bio, piti šlakete, gledao svojim očima nek, pa vi spavajte, druže. Ne, spavalice, dobro. E, dođite vamo. Tako je mali polisi. Pazi, voga leđa, lova vojo, au, koliko damage-a primaš, ono. Okej. Okay, easy. Stižu. Maš. Stižu, brać. Je Okej, Delke. Okej, Delke. Is that him? A, mrta si. A, treba mi pomoć, Guh! Ubij ga! Ne! Merit se. Znaš gde si, alo Melenci, znam, brat. Imam drugara iz mene. A, idemo. Tu idemo, brate! Hapsimo ih! Mrš kući obojica! Da znate. Dobar heroj Voliber, samo ću to reći. Ja ne ulti! Puši kurac, Majkoviću! Spavaš! Pa smo ti otri. Ne! Pa izjebo si me, prešarovo si mi. Jel ću da ih nokapaš? Kasno ste bacili ulti, brate, jebih. Bilo sam sad. Ja ušeto, brat. Kelinja, kasno bacio ulti, nema veze. Nisam šar Kelinja, nego nemam ulti. Druže, ti ja startuješ fajta, ne znaš kad ima ulti. Ne, iskreno da si bacio. Dolazi na prime pen. A druže, sam otac igrice, nemoj debeli medved buraz. Ču da li to? Ej, stižemo ga. Ma ne ga stižemo, what the fuck? A si premoštio game sa tom Kindred buraz. Te bra, naš koji range imam? Samo jebe, bukvalno vrate, opet gubite, ama gde gubimo druže. Mrtvi malzakar! Imate prizvanje. Ajde, sa njih. Idem. Evra, perma, znaš koliko sam CC-evan bio? 7 sekundi. Dobro, Paljković ih sisa. Ezreal, ljudi, Ezreal! Što ste uradili? Na mene! Penta? Penta, kvadra, gde je Penta? Gde je Delke gubio? Ništa, ne, isto, to je. Gubio lik. Ne, Delke neće mi da, brate, Pentu. Ne, uzda sam pre tripla tog kujem. Ovo je dan za pobedu, sija sun, cekao zlato. Ne loži se tebe, igrate protiv god igrač. Kako su te prosunili? Gde ovaj, bio je blizu. Vidi ovog gledaka. Da, on je lud. Okej. Aj. Daj Pentu bre, kurvo! Dve kvadre sam napravio. Sada si baci ovdje, ti si rib, znaš? Ne, imam ult, bože, imam kills. EZAAAAAA! Ajde, Zed. Što počeo je, boss? Tu je Zed. Ne znam na kojoj foru je Kindred dobio kill. Te bre, nažal sam mu ja uradio, brate, pola HP-a fazom. Pa
Evo je Kamil prljav. Ma naravno da mi ne može ništa da ću da je usteren buratko. O, si ga uspao, ne znam da se skočili na tebe, vrištanj. Čekaj, to je double? Lik je bacio flash. Vidi, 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 vidi! Fuck. Ja sam... Jebi bre! Au, brat. Znaš kakve su to devojke koji idu po klubu i majke mi? Evo, ja potpisujem. Devojka se ne traži u klubu, da blim 2021. godina, zapamtite šta sam vam rekao. Dolećem ja. Može. Ja sam prebio Ryzen. Ja imam root. Ruta mi. Ajde, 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 ajde. Stano van. Au, brate, ubite ga. Au, brate. Ajmo, ja. Ko je fail? Sada ja mogu da ih rutam, ajde ja ću da ih rutam. Može, kreni, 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 kreni. Mislio je mid, ide ti top side, znaš. Udari luvu. A udarite luvu. Naravno luvu. Samo treba huka, brate, nju. Bešte, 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 bešte. Mislio da je mene, da je njega krenula tenkoja kula. Vojo, vojo! A da uradi? A napadni ga malo da me ne ubije, koliko si glup! Rekao je, beži, beži, sve vreme! Beži, beži, beži! Majke mi, brate. Okej, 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 ajde igramo, polako, polako samo. Stižem, ajmo. Stižem, stižem ja, to sam ja. Ja mogu ti heal, možda ga kugaš. Aleksa, treba mi tvoja reakcija odmah sad. Čekaj. Šta kupujem? Au. To je to, kaži mi brzo šta kupujem da mogu da izađem iz baze. Treba će meni vremena da stignem, ali stižem. Tepe na midlenu. Kog'mav. Kog'mav. Sve u kog'mava. Kog'mava, kog'mava, kaj, pa njih veću. Imate, imamo ih sve, samo polako. Uvodio sam ga. Ne može, kog'mav previše skidali ih, brate, punem ti se. Spaj si, imam, spaj si, imam. Au, rajzi, ovo je misio, lul. Možemo ka baronu. Da, da. Da. Ja idem da ga tražim, ja idem da ga tražim sam. Eto ga, eto ga, eto ga. Ovo pala, djelić, podovojno. Au, Kamil, idi, idi bot lane, raj se da probija kulu gorova, sam pušao. Šta je, dok uzde na vas, pazi! Okej, možemo? Ja te shieldam samo, brat. Važi, ajmo i ovo huge-a. Ništa fight, ništa fight! Dobro, dobro, polako, polako. Ništa fight! Jebe ga, stanu, brat. Uzem inhib jedan, uzem drugi inhib, uzem drugi inhib. Prestanovali su me, brat. Mala, kog malo. Zdung, gleda ono ovdje, deliću. Svi idu na tebe, deliću. Probi inhib. Bravo. Buffamo minione i minioni završavaju game. Nemojte da umrete. Manta shield. Oj mi ne bata shield uopšte te, bra. Ja završam game. To je to, to je to. Kući majmuni bre! Kući! Na spavanje! Ajmo braćardo moja i sestraćale. Znači ljudi. Finale Clash-a, ja sam vam rekao da osvajamo i sigurno mora da ga osvojimo. Zato je vreme, bratski moji, da igramo lagano golafa i da jašemo jako. Ko je tamo, evo što gledam čest. Jeste? Da. Evo, hapsi, hapsi. E, mislim mid. Možemo i ovaj da dajemo, imam šesti. Čekam wave da priđe. Jel imaš ti flash, možda ti da daj, da tankuješ, a? Nemam flash, imam ghost. Nemamo sile, brat. Polako, polako. Sad ću ja. Čekaj, ajde, prilazim. Na sljedeći 30 treba. A ne možemo sad, nema sile. Stižem ja, stižem ja, ajde, jebom. Aj, naporni su. Mada. Ajde, ti tankuj samo. Polako. Ajde, gaj da ga urtaš sad, gaj da ga urtaš. Ajde. Morgana, što njega urtaš? Ja sam trebao tankam to. Dobro, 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 dobro. Samo si bacio basic pre. Ništa, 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 pusti kolu, ne možeš da je. Bravo, jo. Oko je broken spell shield njeni. Ja ne mogu da verujem! Drži miš na kuli i ku pogodim vukom i pula magra. O mene, o mene. Ja imam gore drinker i dalje. Mogu skida bata, sam pogledam. Iz ovo fora ja skinam, to je dobro. Imaš ga? Tek dobijem Q, nemam ga fokus. Ok, malo, pa imam ovdje. Ej, ej, ej. Imaš njega? Ovo je pravi, bratski moji. To, to, bravo, bre.
Ali ima flash ovaj. Vidi kako sam. Ko da taj Vigar nešto pogoditi sa skill shotom? Ma ja sam slučajno se mutuo, brate, još te pitam jel ima flash i mutam se, debil. Pošto mi je... Ja sam mrtav vama, daj pomoć, daj pomoć! Stižem. Hilo 8 te. Stižem ja tu. Leđe, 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 Neće, neće doći, neće doći. Aj, ne mogu, brate, samo će nas ovu to. Oh my god! Pa da ti ga dam! Visit card, ne veram si, otpadaš u sta... O, stižem! Sa ovu to, čoda doktor. Ne, stvarno, čoda, gde si bio cijel moj život? Dozim, ja dozim. Sram, bil. Morgano, bravo. Ima isto ovo, to je to. Jahanje! Dođi na kvadricu, bre! A, treba se... Daj tentu za brata! Tebra, kako jaša Olav kada je ovako prefidovan, kakav heroj. Gle ovo. Ja bih daj ovo. Ma da. Ajde, može? Au, koliko sam oče flashao što sam uradio. Kako sam uhvatio fena, bre? Ej, dobi dobro papu, neko da mi objasni. Šta ti objasnim? Kako su oni dobili ove master igrače pre nas? Nas. Tera, možda je zavadno ovo. Ma ne, ja ti kažem, ono nekim u 5-7, vrlovatno je dobio DC. Ajoj, nemo ga još jednom helom, ne? Jaša, Dizzy. Dizzy, kako se zove? Nes! A ja ciljam nju u malo gangalju. Ej! Ljudi moji, mi smo Clash šampioni. Kakvi, kakvi? Champions, my friend. Okay. I'm a GG in the chat, braćo! And we gonna fight to the end. Sha.